Ovnovska trka zato što je u aprilu. Mesecu u kom su po horoskopu rođeni ovnovi, a u prvoj trci ovakvog tipa u Starim Banovcima, bilo je 76 učesnika svih generacija. Došli su iz cele opštine Stara Pazova, ali i iz Beograda. Dolazim iz Starih Banovaca i jako sam uzbuđena zbog ove trke, ovo mi je prva trka. Jako smo uzbuđeni, jedva čekamo. Kako ste se pripremali? Pa idemo kod Jane na redovne treninge i vežbamo. Trčim evo nekoliko meseci. Lepo je trčati i vežbati i mislim da svi bi trebali da trče i vežbaju. Barem jednom nedeljno. Nisam baš zalazila, ali sam vežbala nekih jednom nedeljno. Novi Beograd trčimo već 6 godina. Produžujemo život, uživamo u mladosti, društvo, upoznajemo nove drugare, mlade, velike, stare. Uživamo se. Ovo je pogotovo kod nas u našoj opštini jedinstvena trka, a i vidite i sami kakva je organizacija, to samo Jana može da uredi, tako da mi je drago što sam tu. Početak trke koja nije takmičarskog karaktera bio je u Pustolovu koji je preuzeo na sebe i deo organizacije, a glavni pokretač je organizacija Trilogy Recreation na čijem je čelu Jana Prodanović. Ovaj događaj predstavlja završnicu tromesečnih priprema. Pripreme za samu trku, kao ako pričamo sa trkačke strane, jesu bile napornije. Ne može baš svako da krene odmah, može da dođe naravno kogod hoće da prošeta, ali da se spremite za 5 ili 10 km, ipak morate malo da trenirate. Konkretno ove naše pripreme su trajale 3 meseca. A što se tiče samih priprema za trku, ne, bilo je opušteno, bilo je spontano, u krugu prijatelja, tako da takvu atmosferu smo i htjeli da postignemo. Učesnike su došli da isprate i podrže brojni prijatelji, među kojima i učesnici mnogih maratona, kao što je Branko Čekić iz Nove Pazove. Pozdravio bih sve ove učesnike, svaka im čast, oni su danas odvojili u subotu, ovo lepo vreme i 12 sati, nije baš lepo vreme za trčanje, to je jako toplo, ali izdržat će oni, siguran sam. Trčalo se 2,5 i 8,5 km prema mogućnostima učesnika i to belegiškom stazom, na kojoj su organizatori pripremili osveženje za učesnike uz transparentne podrške. Lepo vreme samo je doprinelo dobrom raspoloženju. Svako je dobio medalju i svi su pobednici, jer su trčali za svoje zdravlje, promovišući zdrav način života. Želja je organizatora da se Ovnovska trka redovno organizuje svakog aprila.